Hoćete na karticu ili ček? Da li da je otegnem, Slađo, ili da nategnem ovako, a? Pa može kako god hoćete. Vama sve lepo stoji. Možete i keš. Šta keš? Pa kako hoćete da platite? Šta da platim? Za odelo i kravatu. Bože, Slađo, pa... Na profakturu? Vama da pišem profakturu. Pa ne meni, Slađe. Jesi ćurka. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću? Pa ne ulepšavam se ja, Slađo, za svoj rođendan, nego za preduzeće to. Znala sam da je neka godišnjica, ali baš... Sve za preduzeće. Šta će poslovni partneri od preduzeća da misle o to preduzeće ako preduzeće to rukovodilac i rukovodeći organ ne bude sređen i uređen? Razumem. Neću ja da budem lep iz lični razlozi. Slađo, ja hoću da budem lep samo za preduzeće. A hoćete onda da uzmete još neku košulju? Može.